Fudbaleri Bana upisali su prvi bod u novom prvenstvu Srpske lige Grupa Zapad. U trećem kolu odigrali su sa Slogom iz Petrovca na Mlavi 1:1. U uzbudljivoj i neizvesnoj utakmici Rašani mogu da žale za celim plenom, iako su sat vremena igrali sa igračem manje. Beli su do vojstva stigli u 10. minutu prelepim golom Bulatovića sa 20 metara i činilo se da će naš tim nastaviti u istom ritmu. Ali nije bilo tako. Strelac gola zbog prigovora pomoćnom sudiji dobio je direktan crveni karton u 33. minutu. I pored inicijative i većeg poseda lopte, Petrovčani do izjednačenja stižu u 81. minutu preko Reljića. Minut pre kraja susreta napadač Bana Milošević pogađa prečku za žal što nisu osvojena sva tri boda. Generalno sad kad me pitate da li sam zadovoljan rezultatom, nisam. Bez obzira na stanje i okolnosti koje su bile na terenu. Sve smo se pitali mi. Šta to znači? Pitali smo se, sama priprema utakmice bila je sledeća, da obezbedimo pre svega svoj gol, da obezbedimo. Da sve uradimo, obezbedimo da ne primimo gol, a ućemo u svoje šanse, kao što sam i rekao bio. Ućemo sigurno i da probat ćemo da materializujemo, ali pre svega da obezbedimo, da jednim zonskim blokom niskim obezbedimo svoj gol. Išlo je sve u pravom smeru. Išlo ti do tih, kada smo dali gol, ne znam i sam koji je tačan minut bio, i otvorili sve kako treba, bez obzira što smo i tada loše stajali na terenu. Ali opet smo imali situacije da smo mogli da napravimo problem. Iza toga dobijamo crveni karton. Da li nezasluženo ili zasluženo? Ogorčen sam. Kivam sam svog igrača. Ma kivam sam. Imam 1-0. Imam 1-0 i dobijaš crveni karton. Ne može to tako. Ne može. Ma ne da je, ma bez obzira koji igrač daje. Ne može to da se dešava. Sve u našim rukama i na kraj, šta, igraš sa igračem manje sat vremena. I posle toga, tih sat vremena, nisu nam pravili velike probleme. Dobro smo stajali u tom niskom bloku. Ljut sam na svoje odbrambene igrače centralno. Kako go primamo kao male golove. 1-2, dodira 3, dođe u šut, se čovjek gleda i go, ne može, to se desi, ne može. Jer igramo u 20 metara, igramo. Igraju 10 igrača u 20 metara. Iza toga smo pravili dobre polukontre i kontre, čak šta više, mislim da smo i izmene pogodili, dobri su bili. I kod rezultata 1-1 imali smo tu šansu da damo i da baš stavimo pečat na utakmicu, da dobijemo utakmicu. Nije nam se dalo, s druge strane imali su oni zicer taj u 200 minutu. Na kraju utakmice je završena nerešeno, opet, još jednom ponavljam, nezadovoljan sam. Jer sam očekivao 3 boda, ma kakve stanje bilo i okolnosti na terenu, zbog čega, zbog samopouzdanja, iako će im i ovaj bod sigurno mnogo znači, ali zbog samopouzdanja, zbog narednih kola, imam običaj da kažem, i to ću stalno da kažem i pred televiziju, imam utisak da ja više verujem nego svoji igrači, nego moji igrači da veruju u sebe, da ja više verujem u njih. E pa ne može to tako. Ako smo već se zaigrali ovdje, ako smo krenuli u Srpsku ligu, moramo da dostojno reprezentujemo i grad, i sebe, i sve ostalo. Mora da verujete, mora još jače, još bolje, mogu sigurno. Ja kažem, nema limita, da ima limita ne bih ni trenirao, sigurno da mogu mnogo više, ali kažem, desilo se danas kako se desilo, na kraju završena utakmica 1-1. Dobro je na kraju kad si bod skupi 3, sve je dobro što se upiše, ali s druge strane, kažem, generalno sam nezadovoljan jer očekivao sam bez obzira na stanje što nam na terenu kako je bilo da osvojimo 3 boda. U sljedećem kolu Bane gostuje u Valjevu, gde će se sastati sa ekipom Budućnost Krušik. Fudbaleri Rudara više nego uspešno su otvorili novu sezonu u Ligi Raškog okruga. U okviru prvog kola kao gosti u subotu su savladali Mladost iz Vrdila rezultatom 2:1. I tako opravdali visoke ambicije u ovom prvenstvu. Valjevčani su za rivala imali kvalitetan domaći sastav, što ih nije omelo u osvajanju celog plena. Golove za zeleno-crne postigli su Stefanović i Novajlija Aleksandar Šaptović. U sljedećem kolu Rudar će ugostiti Gružu iz Vitanovca. Uspešni su bili i fudbaleri Granita, također u prvom kolu okružne lige. Kao gosti savladali su u Mataruškoj banji domaći Ibar sa 2:1. Golove za tim iz Jošaničke banje postigli su Zečević i Ivanović. U narednom kolu Granit će dočekati Ribnicu iz Kraljeva. Fudbaleri novoformiranog fudbalskog kluba Biljanovac nastavljaju sa odličnim rezultatima u pripremnom periodu. U petoj kontrolnoj utakmici u petak savladali su ekipu Student Vitez rezultatom 5:2. Strelci za Biljanovčane bili su Saša Ivan Kašić, Bojan i Jovan Belčević i Marko Veljković. Fudbalski klub Biljanovac je bez poraza u pripremnim mečevima. Ostvario je 3 pobede i 2 remija.